trgovinski lanci dižu cene. Znači, vlada Republike Srbije, Miloš Vučevića, prethodna vlada, je pokrenula upravo tu borbu protiv kartela na tržištu lanaca. I šta se desilo? Odmah smo imali odgovor. Mi imamo sada takav udar na Republiku Srbiju i na vladu Republike Srbije da je teško bilo koja vlada na svetu da bi izdržala ovakve pritiske kakve ova vlada i prethodna vlada izdržava. To je jedan moment. Kada pogledate da su udžbenici, da se pokrenulo sa promjenom udžbenica, da bi se vratila istorija onakva kakva treba da bude, da je pisana u Srbiji, isto tako strašan udarac. Udarac kada se govori u sektoru obrazovanja. Vidjeli smo šta se desilo. Kada udarac na crkvu, udarac na Ministarstvo unutrašnjih poslova, srpski narod je negde to sve čini mi se prepoznao. I ja mislim da je ključna tema upravo to koliko će šta koštati u prodavnici i da politička stranka koja bude nudila opcije da govori o tome kako će se ogrev nabaviti sad kad dođe jesen, koliko će koštati električna energija, koliko će koštati osnovne namirnice u proizvodima, taj će pobediti na izborima. A svi oni drugi koji se hvale sa nekim nalozima iz Europske unije, koji se hvale da će biti nečije sluge, neće dobiti podršku. I onda će ponovo biti razočarani. Zašto nemaju podršku? Pa upravo zato. Naš ministar evropskih integracija razgovara sa svima u Europskoj uniji, zato što je to njegov posao. I posao je da razgovara sa njima, ali ne da primamo njihove naloge. I svi oni koji se sada nude da će primati naloge, da će biti nečije sluge, ne verujem da će dobiti podršku naroda. I mogu jedino da se nadaju upravo tim intervencijama s polja, da se nadaju tim podrškama nekih centara moći da dođu na vlast. Ali to ne može da se desi bez podrške naroda.